Veliko mi je zadovoljstvo kada nešto novo uradimo. Ovaj put između Karlovčića i Mihaljevca je zaista put koji je bio potreban građanima. Kad odemo ovaj put koji smo uradili tamo od Šimanovaca, mi smo na teritoriji opštine Pećinci ove godine uložili preko kao država 400 miliona, 420 miliona dinara i uradili preko 10 kilometara puteva, što zaista odavno nije urađeno i nije toliko uloženo. Međutim, ono što čeka opštinu Pećinci za sledeću godinu je zaista nešto što se nikada nije dogodilo, a to je uređenje preko 50 kilometara puteva, neke ćemo početi već ove godine, kao što ćemo početi ovaj prvi koji počinje tamo od Brestača do samo Ašanje, koji je, boga mi, dugačak, mislim, 25-26 kilometara, a radit ćemo, naravno, i prema Pećincima od Subotišta i radit ćemo odavde da ovde stanemo takođe prema Pećincima ulicu sledeće godine, kao što ćemo raditi i prema Progaru od Kupinova, koji je pola u ovoj opštini, a pola u opštini Surčin, ali u svakom slučaju sledeće godine ćemo u opštinu Pećinci uložiti preko 1,5 milijardu i uraditi skoro sigurno malo više od 50 km lokalnih puteva. Ovo što radimo pokazuje šta znači kada država i finansijski stoji dobro i kada zaista prvi put možemo da osim autoputeva i brzih saobraćajnica i brzih pruga radimo i veće lokalne puteve. To naravno ne znači da možemo da uradimo svaki lokalni put, da ćemo uraditi put do svakog zaseoka, nešto mora da radi i opština, ali smo mi preuzeli na sebe da u dogovoru sa opštinom uradimo važnije lokalne puteve koji jesu lokalni samo po svom karakteru, ali povezuju naseljena mesta i tako podignemo kvalitet života ljudi. To je politika predsednika Vučića, da se svuda gradi i da se povezujemo saobraćeno, kako bi onda naravno imali ljudi mogli da se razvija turizam, da razvije lokalne biznise, da dolaze investitori, jer nema investitora koji svaki investitor traži naravno da ima prugu ili da ima put, dobar put, jer u suprotnom neće dolaziti investirati. I tako obezbeđujemo nova radna mesta i obezbeđujemo da ljudi žive bolje. Tako da u tom smislu zaista ja sam veoma srećan. Možete da vidite ovde sa ovom lokalnom kompanijom ovde Srem Put koja radi, da u samom Sremu, ako nastavim ovim tempom, ja mislim da mi u naredne dve godine nećemo više imati ni jedan put veći koji nismo uredili, zaista smo mnogo uložili i nastavit ćemo sa time, jer kažem, osim autoputeva i brzih saobraćajnica, ljudi zaslužuju da imaju dobre puteve i u mestima gde žive. Kada uradimo puteve, onda možete da očekujete da se ljudi i vrate u ta mesta, jer onda neko može da radi u Beogradu, da živi ovde gde je mirnije, jer onda ima dobar put, lako se dolazi i to sve je povezano jedno sa drugim. Ako hoćemo pravu decentralizaciju, prava decentralizacija nije na papiru, jer ovoj zemlji svi pričaju o decentralizaciji od kad ja pamtim za sebe, a imam 54 godine, a prava decentralizacija je ovo što radi predsednik Vučić, a to je da obezbedite da se mesta povežu, da izgradimo pruge, da izgradimo saobraćajnice, jer to je onda decentralizacija, onda ljudi zaista mogu da ostanu u mestima gde žive, sve drugo pre toga su bile prazne priče. Tako da, eto, što se tiče Pećinaca, imam dobre vesti, predsednik se, sigurno sam da je zadovoljan, ali ne samo za Pećince, već za sve sremske opštine i to je nešto što nas očekuje tokom naredne godine. Mi smo u Sremskom Mitrovici uradili Manđelos, uradili smo Velike Radince, uradili smo Čalmu, tako da smo zaista... I ono moram da vam kažem, pošto kad sam bio tamo u Laćarku i Čalmi, žalili su se ljudi za onaj podvožnjak za prugu, to smo rešili. Tako da će biti podvožnjak kao što su ljudi želili, tako da kad je Sremska Mitrovica u pitanju, boga mi, ja mislim su oni vrlo zadovoljni, dosta smo tih putnih pravaca rešili. Znači, evo kad budete ovo, znači ovo što ste me pitali za Sremsku, za Manđelos i za Šid, to je mi 8 miliona evra, sve zajedno. Znači, 500 miliona su Šid Kukovici, 12 km, uradili smo 6, nastavljamo naravno da radimo, to je malo veći pravac, ali kao što vidite, gde počnemo, mi ne zaustavljamo, tako da. Ono što želim da kažem i posebno želim da se zahvalim, na to mi insistirao predsednik opštine, a mi to naravno poštujemo. Vidite, kad rade ove puteve u mesnim mestima, kako urade svaku ćupriju kako treba, jer to je takođe važno. Jer ljudi žive pored tih puteva i nije normalno da se te ćuprije, da se vidite ovde kako ljudi uredno države kanale i tako dalje, ne rade to baš u svakom mestu, ovde se to radi i to je za pohvalu, ali u tom smislu zaista se trudimo da svuda uradimo i ćuprije i da ljudi zaista budu zadovoljni. Na ovde insistira na tome predsednik, ali mi zaista se trudimo da bude tako, jer to jedino tako izgleda i onda su svi zadovoljni, kao što vidite, hvale se radnici da im ovde donose i doručak i kafu i sve živo, tako da im se baš i ne ide odavde, možda malo uspore.